Моя гвоздичка да ми снимаш. Не, не говори, то. Stao ćeš naši tvrkat na snimcima. A ja ne, samo kad mi plati. Hehe. Kao da mi je mutna kamera. Kao da mi je mutna kamera. Mutna? Sad bolje. A? I zamk. Steva namestio zamk. Pa da vidi, jel ćeš uočiti problem? A, ja vidim. Imam dve glave, ja. Krile. Krile sa nama. Čuva nas. I pazi da se tata ne povredi. Počne lajat. Hitna pomoć. Počne lajat i da se ostavi mašine. Šta diraš te mašine? Vidi, pali. Pali mašine. Pali. Palim. Pali. Pali.